U derbiju petog kola Srpske ligi Istok Radnički u Pirotu pobedio Timok sa 1-0 i tako za Ječarce skinuo sa liderske pozicije. Gosti su bolje otvorili susret i u prvih dvadesetak minuta za nijansu bili bolji takmac. Druga polovina prvog poluvremena pripala je Belima. U 28. minutu prelepa akcija Ristova asistira Petrovu, povratna lopta za Colić, ali on šutirao preko gola. 5 minuta kasnije colić po desnom boku izbacuje istova on je kao na tacni poslužio dimitrova ali naš golgeter šutira pravo u golmana timoka jovanovića i konačno u zaustavnom vremenu prvog poluvremena centar šut stojanova dimitrov pokušava glavom ali je pogodio stativu na početku drugog dela prva šansa za timok tričković je sa leve strane šutirao umalo iznenadio kitanovića pogodio je prečku U 74. minutu silovit udarac Petrovića, Golman Jovanović je bio savladan, ali je lopta prohujela tik pored stative. Minut kasnije prete gosti, Dojkić umalo nije zatresao svoju mrežu. Treba izdvojiti i pokušaj Rosića, koji je zustavio Golman Belih Kitanović. I onda, u 79. minutu trenutak odluke, Petrovi u 16. tercu poslio Bogdanovića, On sam sebi namestio loptu na volej i snažnim udarcem doneo pobedu radničkom. Beli su uspešno čuvali prednost do zaustavnog vremena, a tada malu neopreznost u odbrani nije kaznio Stojedinović, pa je ostalo radnički timok ok 1-0. Bili smo bolji u prvom povremenu, imali smo 200% šanse, nažalost nisu ušle, naravno to je futbal. U drugom povremenu smo nastavili u istom ritmu, tako da visu je gol u vazduhu, da kažem eto, posrećio se da budem ja taj, što se tiče i mene, treba mi ovaj gol, falio mi je, tako da posle povrede dolazim, ove utakmice su bile malo loše da kažem, tako da nadam se sada da se podignem još jače i nadam se još golova. Ekipa Timo koja je odlično namještena, dobra ekipa, mi im nismo dozvolili da stvaraju neke izgledne prilike, ali su nam pravili mnogo problema u organizaciji igre, U, u pritisku. Znači, stvarno dobra ekipa i prosto zadovoljan sam ovoj moj debi, ja sam zadovoljan, prezadovoljan pobedom, a još veće mi je zadovoljstvo zbog igrača koji rade fenomenalno, zbog celog stručnog štaba. Stvarno smo svi posvećeni i rešeni da, da, da krenemo. Posle druge pobede u sezoni, Radnički je na šesto mestu sa devet osvenih bodova. U narednom kolu Beli igraju još jedan derbi i to u Vranju sa ekipom Dinamo Jug.